pomoć udruženjima i savezima osoba sa invaliditetom ogleda se upravo u tome što kroz stalni programski konkurs svake godine radimo zajedno sa njima kako bi na jedan transparentan način i kako bi zajedničkim snagama uspeli da poboljšamo život osoba sa invaliditetom u našem društvu. Jedan od primera je svakako Udruženje Pobednik, koji već 5 godina sarađuje sa ministarstvom i koji u prethodnom periodu je više puta učestvovao na konkursima. Ono što je bitno to je da u ovom slučaju Udruženje Pobednik je apliciralo za uređenje ovog prostora koji će pružiti mogućnost da svi članovi Udruženja Pobednik na neki način svoje vreme provode ovde, da rade svoje aktivnosti i da budu uspešniji u svemu onome što su i do sada radili. Ja se zahvaljujem njima jer oni su pravi primer na tome kako neko treba da brine o svojim članovima i kako na koji način treba da sprovodi projekte, tako da mi verujem da će ovo biti pozitivan primer svima kako treba u budućnosti da nastavimo zajednički i da sarađujemo. Još jednom hvala njima na ovom pozivu danas, bilo je veličanstveno, odigrali smo i par igrica i bilo je super, tako da verujem da ćemo sa ovakvom saradnjom sigurno i uspešnije nastaviti u budućnosti.